7 saobraćajnih udesa. Pa imali ste i šta ste imali? Malo li je? Malo li je? Pa dobro. S vama se ne isplati voziti kolima. Nego sam se ja setio kamionđija i ono, znaš, Paja i Jare, Žile i Mare. Tako je. Čeri mi bo, ti rumena rumozo, kaži majci šta te boli dušo. A ja pevam i u kadi, u kupatilu i u kupinu. Vaša kafana može da se zove Nikad nije kasno. Koliko si ti namazan, pazi sad, kogod bude rekao nikad nije kasno u emisiji do kraja sezona, on reklamira njegove sorake.